Kaži mi šta si planirala za doček nove godine? Kućnu atmosferu. Sa prijateljima? Da, prijatelji i porodica. A kaži mi, jel ćeš pamtiti ovu proteklu godinu po nečemu, nekom uspehu, neuspehu? Onako, nije baš nešto bilo. Ali očekuš da će sledeće biti bolje? Nadamo se. Kažite mi, gde ste planirali da provedete novogodišnju noć? Pa novogodišnju noć uglavnom sa porodicom, kućna atmosfera, žena, deca. Tako da ćemo, ono, bit ćemo kući uglavnom. Par prijatelja i tako. A ima li nešto po čemu ćete pamtiti proteklu godinu? Proteklu godinu? Pa, najviše rođenje deteta, tako da, eto, to nam je nešto najlepše, ono, tokom godine, inače, sve ostalo je usputno. A šta očekujete od sledećeg? Pa, nadamo se da će biti mnogo bolje što se tiče financija, prvo, zdravlje, pre svega, tako da, ono, porodica je najvažnija, vidjet ćemo za ostalo. Okej. Okay. Kažite mi, gde ćete da provedete novogodišnju noć? U porodici. A kažite? Tradicija, druga porodica. A kažite mi, vam protekla godina, hoćete je pamtiti po nečemu, bila dobra, uspešna, neuspešna? Malo što dobro može da se pamti iz prošle godine. Na veliku žalost. A šta očekujete za sledeću godinu? Pa, svi živi u nekoj nadi, ali kako idu stvari, ne očekuju baš nešto bolje. Zbog čega? Sada, pokazalo se godinama da nisu baš obećanja ispunjena, a ritem života govori suprotno. Za doček idemo u Niš, proslavljamo sa prijateljima, ništa nešto specijalno i to je to. Kod kuće, znači ništa organizovano? Kuće, da, neka žurka kućna i tako. A kažite mi, jel ćete pamtiti ovu proteklu godinu po nečemu dobrom, lošem, nekom uspehu, neuspehu? Pa svakako po dobrom. Ja loše zaboravljam i idemo dalje, pamtim samo dobro. A šta očekuješ u sledećoj godini? Da bude jednako uspešna kao ova? Uspešnija? Bolja, da bude još bolja, samo ništa drugo. Kažite mi, šta ste planirali za doček nove godine? Pa planirao sam da idem sa drugarima do Beograda. Malo slušamo Cecu, koncert i postavit ćemo vrat tamo negde neku žurku. Još nije ništa sigurno za to gde ćemo biti tako. A kako ti je prošla ova? Uspešno, stara. Veoma. Veoma uspešno? Veoma uspešno. Da, ova godina je bila možda i najbolja za sad. Jer i fakultet sam upisao i dobro sam očistio prvu godinu i za sad sve ide kako treba. A očekuješ da će i sledeći put biti jednako uspešan? Pa trebalo bi da idemo uzlaznu putanju, da uvijek bude bolje. Nadamo se. Gde si planirala da provedeš novogodišnju noć? Pa sa drugarima u jednom kafiću. Drivo. A kaži mi, kakva ti je bila protekla godina? Pa mogli da bude i bolje. Zašto? Pa uglavnom upisala sam srednju školu, pa malo mučenje oko prijemnog i to. A očekuješ da će ti biti uspešna? Pa ne znam. Sledeća godina, srednja škola? Valjalo bi da bude. Provedete novu godinu? Kući sa porodicom. A kakva vam je bila ova stara godina, ova koja je skoro za nama? Malo bolja, bar za mene u vezi prodaje, u vezi mog posla što se bavim i to. A očekujete da će sledeći biti još bolje? Nadam se, ja bih volio da bude još bolje. Planirala sam sa svojim drugaricama, tačnije kod moje drugarice Sandre. I nas nekoliko, bit će nas 6-7. I skupit ćemo novac, skupit ćemo za hranu, spremit ćemo i bit će lepo. A kaži mi, kako ti je protekla ova sada već, za malo stara godina? Vrlo burno. Upisala sam fakultet, sada sam prva godina i upoznala sam mnogo dobre prijatelje, drugarice, stekla prijateljstva i stvarno mnogo lepa godina bila. Očekuješ da će sledeće biti jednako uspešno? Nadam se, daj Bože. Gde ćete za novu godinu? Naravno kući, sa porodicom. A zbog čega? Ako vam se sviđa ili su to neki možda... Doček sa prijateljima za novu godinu, tako svake godine, eto tako. I deca su tu, pa eto, sa njima zajedno, što kaže. Eto, to je nekako
navika, ta polična atmosfera i zbog novca malo, ali eto, što kažeš. Kažite mi, je li vam ova godina bila uspešna, ova iza nas? Pa da kažem relativno da jeste. Godina je bila rodna, ali naroda nema novca, eto to je glavni problem. A očekujete nešto bolje u sledećoj? Pa svi kažu da će da bude bolje, ali teško. Nadamo se da će da bude bolje, ali... Gde ste planirali da provedete novogodišnju noć? U hotelu Zelengora. Suprug mi tu peva, tako da u hotelu Zelengora sa njim. A ima li nešto specifično po čemu ćete pamtiti proteklu godinu? Pa dobila sam sina, to je nešto najlepše i tako da je to što je ukrasilo tu 2013. godinu. A kako, čemu se nadate u novoj godini? Samo zdravlja. Zdravlja, sreća, ostalo sve dolazi po svome, ali zdravlja je najbitnije.